lične stvari. Stvarno, mi imamo svoj posao, svoje obaveze. Oni idu, rade non stop. Ja kući ostanem sama, ne znam šta pre da radim. Šta pre da radim, stvarno. I ne vidim ih toliko, a sira kupovali su od mene. Sad momentalno imam mali telići. Strašne stvari. Kakvi su odnosima bili? Znamo ništa, stvarno. Međusobno? Da, deca smo izuzetno, pogotovo stariji, on uvek dolazi, sira uzme tu kod mene, čak i za njegove drugove tamo s posla. Stari sin, to je ovo što je... Vatrogasac. Da, deca, stvarno je dobar dečko, nema što. Je li bilo nesuglasice između dva Gorana? Znate nešto? Stvarno ništa ne znam, verujte mi, mi smo u poslu i ne... Niti tamo, evo tamo je prodavnica, mi većinom idemo tamo kolima, šta nam treba, ali odemo nekad i gore. Koliko vas iznenadilo u stvari sve ovo što ste čuli? Da je... Sve smo zaprepašteni, strašno, stvarno je strašno. Užas, užas. Kad ste saznali vi da je se radio komšija? Pa sinoć, ja kažem, moj suprug nešto sa zdravstvom, prehladio se, radimo tamo nešto, nakvasio se i mi njega gledamo, nešto u želudac, stomačne bolove. I mi smo bili uz njega, tako da ništa stvarno nismo primetili, ništa god. Oni su bili u dobrim odnosima? Pa verovatno, pa rođaci su, kažu. Eto, i to nisam znala. Strašno. Iz vaše komšiluke ubice o kojoj niste ni mogli da sanjate da je tako? Ni u slučaju, ni u ludilo. Užas. Pokažem vam, ja ovdje, koliko, kako su oni nestali, ja ne smijem izaći u dvorište, verujte mi. Noću. Strašno. Ste pomislili da može da bude osumnjičen neko iz komšiluka vaših? Odakle znam, stvarno. Nismo, ja nisam. Šta ja? Ja sam traumirana uopšte za sav slučaj. Slučaj, ne mogu da nešto... I ja sam toliko zaprepaštena. Ti si ponašao čudno ili ne? Pa nisam ništa primetila, verujte. Ko je njega gledao? Ko je mi gledao, malo stvarno žalosno, tri. Ne dao Bog nikome. Ne dao Bog strah. Takve stvari. Najgorem dušmaninu čovjek da ne pomisli, a kamoli da uradi pošto. Šta sve postoji na ovom svijetu?